U davna vremena, kada psihoterapija kao nauka nije postojala, ljudi su se okretali duhovnosti. Koristili su je kao metod kontakta sa sobom i za učenje o sebi. Danas je tu ulogu preuzela psihoterapija, ali nameće se pitanje da li one služe istoj svrsi. Kako su one povezane i kako su određene duhovne škole pokušale da ih usklade, reći će nam Desimir Ivanović, naš predavač, psihoterapeut, trener ljudskih resursa, autor i još mnogo toga. Ja sam Kosta Talbić, vi gledate Metafizika podcast. Desimire, dobrodošao u 5. epizodu Metafizika podcasta. Hvala ti na gostovanju i na neki način, evo i mi smo ovde tvoji gosti u Clearing asocijaciji. Hvala na pozivu i dobrodošli ovde. Ti si inače psihoterapeut, ali si neko ko se takođe bavi duhovnošću. Te dve teme su nekako povezane, isprepletane, ali se naravno ne preklapaju u potpunosti. Gde su preklapanja, koje su razlike i kako se možda ta duhovnost koristi možda kao zamena za psihoterapiju, da li bi trebalo? Pa da, to je dosta, mogli bi da kažemo da i složeno, probat ćemo da što jednostavnije to objasnimo. I moje prvo interesovanje je bilo duhovnost. I možda je dobro da probamo da definišemo te pojmove, što znači duhovnost, što znači psihoterapija i tako dalje. Zato što nekako ima puno... Potrebno je pojašnjenje, potrebno je dati... Ja mislim da je duhovnost jako dobro posmatrati u kontekstu nauke i religije. Znači, negde imamo nauku koja se bavi, koristi kao alate, matematiku, logiku, bavi se kvalitetom života, ovo što snimamo i ovo, to je rezultat nauke. Znači, nauka ide na tome da olakša svakodnevni život čovjeka. Onda, u osnovi nauka ne ide mnogo u religiju, u duhovnost. To je, ima pokušaja. S druge strane, religija, crkva se bavi kako ispravno živjeti, bavi se etikom, bavi se porodicom, bavi se državom. Malo govori o Bogu, ali ne pokazuje nam put kako da dođemo, nego govori o tome kako ispravno živjeti. Sa ove treće strane, duhovnost. Za duhovnost u jednom tekstu ja sam koristio taj stih od američke pesme, američke melodije jedne, reči glase: Country road, bring me home to the place I belong. Country road, bring me home to the place I belong. Znači, kad govorimo o duhovnosti, mi zapravo govorimo o tim najdubljim dimenzijama sebe, o potrebi da znamo odakle smo došli, kuda idemo, kako bih rekao, izvan ovog mesta univerzuma, čula i tako dalje. I mislim da sve te tri oblasti su vrlo bitne. I nauka, i religija, i duhovnost. I nekako mislim da svaka od nas bi trebao da kažem, u dobroj mjeri koristi i jedno, i drugo, i treće. Znači, nauka je potreba za život, za rad, za unapređenje kvaliteta svakodnevnog života. Religija nas uči tradiciji, uči nas etici, uči nas kako da imamo miran i dug život. I duhovnost se zapravo nam onda ulazi u taj deo ko smo mi zapravo, odakle smo došli, šta je smisao, traganje za smislom, traganje za ciljem, pokušaj da nađemo misiju, pokušaj da idemo u što suptilnije slojeve sebe. Ona grčka izreka, upoznaj samog sebe. Znači, duhovnost je kako da ne budem površan, kako da uđem u najdublje dubine sebe i da onda spoznajući sebe
zapravo budem u situaciji da pronalazim šta je moja misija, šta je moj, kako da upotrebim sopstveni život, zašto sam ja ovdje i šta da činim time što sam ovdje. To je kad gledamo te tri stvari, kad se pomete, to je psihoterapija u startu. Ja sam 15 godina radio na polju i u nekom periodu, neke 3-4 godine sam bio član Evropske komisije za standardne treninge iz psihoterapije. I sada kolega jedan u jednom momentu je rekao, ako nauka ne zna šta je um, a mi u psihoterapiji se bavimo umom, gdje mi spadamo? Jesmo li nauka pseudonauka? Sad, psihoterapija se negdje graniči sa psihologijom i sa psihijatrijom. I mnogim ljudima nije jasno, kako bih rekao, psihoterapija je relativno nova kod nas. I onda šta zapravo psihoterapija jeste, ko se time bavi, kakva je to profesija i tako dalje. I na tom sastanku mi kao komisija smo priznali tu činjenicu da zaista nauka ne zna šta je um. Ali da mi u ovom poslu zapravo se bavimo kako pomoći čovjeku, kako neko koji je opterećen, preokupiran životnim teškoćama, problemima, kako mu pomoći, kako mu olakšati, kako mu pomoći da nađe pravi put, da nađe rješenja za probleme koje ga muče i da ide u nekom dobrom cilju koji je ostvarenje te njegove misije. Tako da, istorijski kad gledamo, tu je uvijek bilo kao nekog, da kažem, antagonizma između duhovnosti i psihoterapijskih pristupa, škola i tako dalje. U smislu da se u psihoterapiji smatralo da ljudi koji idu u duhovnost su zapravo ljudi koji su nekako slabi ili nekako nemoćni da se suoče sa izazovima svakodnevnog života i ona nekako beže u to večno ništavilo, mrak, večno ništavilo. Ali nije suprotno. Mislim, koliko ja bar duhovnici nemaju takav odnos prema psihoterapiji. Pa, ja mislim da duhovnici ili dobrog dijela ljudi koji su bili u duhovnim smatruju da je psihoterapija površna, da je to nešto, da samo Bog pomaže zapravo. Negde tek u ovoj zadnjoj dekadi minulog veka dolazi do tog nekog međusobnog prihvatanja i spoja. Evropa je imala te dobre pokušaje u smislu kako standardizovati psihoterapijske škole i kako od psihoterapije napraviti evropsku profesiju. Kao će biti svuda i tako dalje, isto i tako dalje. To se nekako na kraju, kao uopšte taj projekat Evrope, vidjet ćemo na što će da izađe, ali ovdje na planu psihoterapije to nije zaživelo. I tako da, znači, napravljena je komisija koja se zapravo tako zvala duhovnost i psihoterapija. Vodio američki sveštenik jedan. I onda je došlo do te promjene u gledanju, kažu sada, promjene paradigme. Znači, negde se smatra da zapravo psihoterapijske škole koje imaju taj kontakt sa duhovnošću i dublje korene, kroz svoje osnivače, kroz metode koje rade, da su nekako vezane za duhovne pristupe, metode iz prošlosti, da su one nekako sigurnije, stabilnije, da nisu površne. Zato što kad govorimo uopšte o tim metodama pomaganja, pitanje je i sam pojam psihoterapija, zato što nekako kao da su, kao sama reč terapija, nešto što pripada doktorima. Svaka profesija nekako voli monopol i voli da sve prisvoji za sebe. Tako kad koristimo samo taj izraz psihoterapija, mi nekako kao da idemo na neku tuđu teritoriju. Mi kad promovišemo clearing, mi koristimo sve izraze. Mi kažemo da je clearing komunikacija. Onda kažemo clearing je mentalno i emocionalno pročišćavanje. Pa onda kažemo alati za razvoj svesnosti.
Onda te koristimo izraz psihoterapija, a onda kažemo trening ličnih sposobnosti. Berner, koji je, da kažem, začetnik kliringa, njegova prva škola se zvala Ability Institute. Znači, institut za razvoj sposobnosti, abilitizam. I onda dodajemo taj termin mentalna higijena i prevencija. Pa smo mi to nazvali u našoj školi unutrašnji fitness. Kao fitness je popularan, imamo fitness centre svuda u gradu, što je u redu, što je za pohvalu. Juče smo imali lep slet ovde, šta je trka bila? Da, maraton. Da, ali imamo malo centra ovde za unutrašnji fitness. Sad nekako, i naravno mi se bavimo obukom i bavimo se supervizijom. Tako eto, da kažem, kao malo proširujemo ovu temu, psihoterapija, duhovnost i tako dalje. Možemo da... Dobro, recimo, humanisti su možda prvi pokrenuli tu priču sa stavljanjem svetla na čoveka u prvi plan u psihoterapiji, egzistencijalisti. Oni su možda prvi krenuli malo da se upliću u koštac sa duhovnošću u psihoterapiji. Ni se meni bar tako čini. Naravno, pored Junga, koji je... Meni kao neko koji dolazi iz sveta prakse, koji konkretno radim, psihoterapija je nešto što se bavi grubljim aspektima čoveka. Kako živim, koje teškoće imam, kako rešavam probleme, odnosno koje ciljeve imam, kakvi su moji odnosi sa drugima. Znači, negde u velikoj meri psihoterapija se zapravo bavi kako da učinim svoje odnose sa drugim lakšim, funkcionalnim, da kažem, bolju razmenu da imam i tako dalje. I nekako, znači, psihoterapija očistila taj neki grubi sloj onoga što odlači našu pažnju, što odlači energiju, što nam, kako bih rekao, ne da ta energija ide napolje, nego ta energija ide stalno unutra, bavi se tim neraščišćenim stvarima unutar nas sami. Znači, kako da taj posao kod sebe unutra završimo i da naša energija i pažnja ide u svet, u život. Time se bavi psihoterapija. Sada, duhovnost ide u te suptilnije dubine i slojeve. Ko sam ja zapravo? Mi u coachingu, psihoterapiji govorimo o ciljevima, šta hoćeš, gde ćeš da ideš i tako dalje. I sada, iz čega proističu ti ciljevi? Pa da, proističu iz našeg sistema vrednosti, kako vidimo život, kako smo edukovani i tako dalje. Ali negde istovremeno sa ciljevima mi smatramo da treba se baviti misijom. Sada, ciljeve je nešto što mi pravimo ili razvijamo i tako dalje. A misija je nešto što je više vezano za duhovnost, nešto sa čime smo već rođeni. Intrinzično nešto. Da. I tako da negde u osnovi te dve stvari idu zajedno, zato što kad smo, da kažemo, čisti na ovom psihoterapijskom planu i dobro funkcionišemo, jako je bitno da neku duhovnu praksu upražnjamo, zato što tu imamo kontakt sa tim suptilnim elementima, osnovama same sebe, koji se dobro uklapaju, onda povezuju sa ovim delom koji je više vezan za konkretan život, za svakodnevne aktivnosti i delatnosti. Tako da te dve stvari zapravo se preklapaju. I jedno i drugo bi bilo rad na sebi. I jedno i drugo bi bilo upoznaj samog sebe. I jedno i drugo bi bilo proširiti nivo sopstvene svesnosti. Kako vidjeti stvarnost, kako znati šta se zapravo dešava. I kako, ovo kad govorim o umu, kako spoznati igre našeg uma. Da. I naravno kad je psihoterapija u pitanju, jako je bitan ovaj deo integracija sa srcem i sa telom. Zato što kad je rad samo na mentalnom delu, a zanemarene emocije i telo, onda smo mi, kako kažu mentalci, onda ne koristimo sav potencijal sebe. Znači imamo um, imamo srce, imamo telo, imamo taj duhovni deo koji bi zvali intuicija.
Znači, ako ćemo na praktični nivo sada da spustimo šta je duhovnost, pa to su to i intuitivni impulsi koji nam dolaze i koji nam pomažu da se dobro pozicioniramo, da tražimo dobar put, da pronalazimo. U kliringu mi koristimo taj izrek koji je osnivač koristio, pravi put se teško pronalazi, ali ako se gubi. Znači, dobar deo vezano, ono što mi radimo i u terapijskom radu ili u procesu, možda je bolje koristiti mentalno i emocionalno pročišćavanje ili razvoj ličnih sposobnosti i u tom duhovnom je kako da budemo na pravom putu, kako da upotrebim svoj život na najbolji mogući način. Cilj je, nekako krajnji cilj je samoostvarenost, samorealizacija. Na kraju puta da znam da li sam dobro upotrebio priliku koju sam imao rođenjem ovdje u ovoj sredini. Tako je. I to je bitno što si spomenuo, to telo koje ljudi umeju često da zanemare, jer i telo je neki samoodrživ sistem i on ume isto vrlo dobro da iskomunicira sa nama kada nešto nije u redu i kroz emocije, a mi umemo to često da zanemarimo i da psihologiziramo, da... Da, zapravo telo je velika misterija i telo je, postoji metod koji nije mnogo poznat ovdje, ni kod nas, pa ni u Evropi, ni u svetu čak. Zove se focusing. I metod rada u focusingu je da zapravo slušaš svoje telo. Jer se smatra da nekako svaka ćelija ima mudrost, ima znanja. Ako ne možeš nešto na mentalnom nivou da razrešiš, pogledaj šta srce kaže. Možda emocije imaju odgovor. Ako nema na emocijama, ako emocije ne daju odgovor, slušaj telo. Šta telo kaže na to? I negde su tu žene u boljoj prilici, zato što oni imaju veći kontakt sa telom, zbog perioda, zbog trudnoće i tako dalje. Mi muškarci mi imamo kontakt sa telom samo kad boli nešto. Kad imamo problem sa telom, onda kontaktiramo telo, inače. Tako da, prosto kako da budemo, kako da ucelovimo sebe. I kako da taj senzibilitet sopstveni razvijemo, da mi to u kliringu zovemo unutrašnja demokratija. Kako da ne bude diktator, nego da bude otvoren, da sluša srce, telo i da možda čeka da vidi da li će neki intuitivni upliv da bude. Intuicija nije naučno također potvrđena kao ni Sad sam teo da pitam kako ćemo tu da intuiciju... Ono što znamo o intuiciji je da negde je vezana za telo također. Intuitivni uplivi ili, da kažem, žiške se javljaju u onog momentu kada je telo opušteno, kad smo mirni. Često kad se ujutru probudimo, ako smo danima razmišljali o nekom problemu i nismo nalazili rješenje, jutro se probudimo i kao, pa to je jednostavno. Znači, negde ti intuitivni uplivi, oni su vrlo jednostavni, oni nikad nisu komplikovani, nije nikakva intelektualizacija u pitanju. I obično su binarnog tipa, da ili ne, idi ili ne idi, radi to ili nemoj da radiš to. I onda nekako, ako smo dovoljno otvoreni, kad osjetimo to, to je istina. Nekako zato što je telo više funkcioniše na bazi doživljaja. I doživljaj je snažniji, autentičniji i legitimniji od mentalnih fabrikata. Zato što nama svašta pada na pamet. Tako je. Neprekidno proizvodi određene fabrikate. Svakakve fabrikate. Odnosno, to proveravamo tako što proveravamo kroz srce i kroz telo. Srce i emocije su bitne zato što nam daju energiju. Često ljudi govore sada je energija loša i tako dalje. U osnovi emocije su te koje proizvode energiju. I kad je srce ugušeno, kad emocije ne funkcionišu, kad smo hladni, zaleđeni, kad su emocije isključene, onda nam fali energija. Da, pa i opet i kroz evoluciju, ako se pogleda mnogo duže, smo se vodili sistemom emocija i intuicije nego razmišljenja. I zato te emocije stvarno donose
I ta intuicija što kažeš, telo, stvarno jeste, telo prikuplja mnogo više informacija nego što smo mi svesni u jednom trenutku i samo ta intuicija, možda taj moment gde se premosti ta barijera između tih informacija i pokupimo samo... I nije ili, nego sve to zajedno. Znači, kako da se ucelovimo, kako da sada ta unutrašnja demokratija postoji da budemo slobodni u mislima. Znači, jedno od pitanja je bilo skoro, da li su ljudi slobodni? To je uvek pitanje, ta slobodna volja nas muči sve. Rekli bi, slobodan si u mislima. Slobodan si misliš bilo šta. Nisi slobodan u rečima, nisi slobodan sa rukama. Vodiš računa šta kažeš i vodiš računa šta radiš rukama. Ali na nivou misli, na nivou... Mnogo ljudi, koliko ja čujem, u današnje vreme ne bude uopšte računa ni šta pričaju, ni šta rade. Pa da, ali onda ostaju na niskim nepostignutom puno u životu. Mi govorimo sada ovde kako ostvariti put potencijal pojedinca. Kako pomoći pojedincu da se samorealizuje sa svim svojim potencijalima koje ima. Tako je. Kako kaže Tagora, budi srećan što si rođen kao čovjek i ne budi toliko glup da ne iskoristiš priliku koju si time stekao. Tako je. I ono srce koje spominjete malo pre, još razmišljam, sad negdje sam čitao da naravno srce ima svoj nervni sistem i srce šta više šalje mnogo više informacija mozgu nego što mozak šalje srcu. Tako da ima slušati svoje srce, ima i ne samo i te apstraktne implikacije, nego i direktne materijalne. Misterija smo na mnogo načina. I život i mi sami, ja? Život pogotovo. A mi kao deo njega, kao manja celina. Postoji dosta pokušaja da se spoji ta terapija i ta duhovnost u jedno. I naravno religija s jedne strane pokušava da prikupi što više može psihologije, da implementira da bi bila stabilnija, a kao što si malo pre rekao, dobra terapija da bi bila produbljena, hvata se za neke koncepte duhovnosti, a mene sada interesuje jedna, ako je možemo nazvati, ne znam ja šta je, škola, učenje, sajentologije. Ti si bio član jedno vreme. Pa ne znam da li je reći da sam bio član, ja sam se bavio istraživanjem na ovom planu. U šali, ja neki put sa drugarima kažem, ja sam se bavio industrijskom špijunažom na planu duhovnosti i psihoterapije. Onda sam putovao svetom i nije me niko plaćao, zato sam o svom trošku to radio. Tako da jeste negde krajem 70-ih, početkom 80-ih, sajentologija imala tu reputaciju da je to najrazvijenija tehnologija. I naravno uvijek je pratilo i to zastrašivanje, ali to je sekta, to je ozbiljna organizacija i tako dalje. Pri tome treba reći da krajem 70-ih i početka 80-ih sekte nisu imale tu, kako bih rekao, imidž i konotaciju koju imaju danas. U to vrijeme sekte su bile prosto način da steknete slobodu da nešto javno radite, da izbegnete porez i tako dalje. Sama reč sekta je sekulare, odvojeno od glavnog toka neke religije. I tako da, znači u tom krugu ljudi u kome sam se ja družio je postojalo taj stav da je to najbolja tehnologija, ali i najopasnija organizacija. I sada, s obzirom da sam ja sam 12 godina proveo u borilačkim veštinama i da kažem, moj prvi posao koji sam radio je bio trener borilačkih veština, trener Aikidoa. I tada sa, ne znam, 30 godina u toj punoj snazi i kako bih rekao, nisam vežbao samo aikido, jer sam bio judo i karate, ja uopšte nisam kapirao strah. Šta ću se ja plašiti od nekog, šta ko to meni može? Drugo, ono što je poznato za sekte, kao sekte vrbaju tu kao
gradsku decu kojima kao nedostalo ljubav ili nisu rasli u porodicama, nisu, razumete, kao... Ljudi sa problemom koje možemo da manipulišemo. Da, oštećene porodice i tako dalje. Ja sam do 12. godine živio na selu i odrastao sam u porodici seoskih gazda, gdje je bilo puno ljudi, gdje je bilo, razumete, gdje ono... I imao sam, tetka i tečani su imali decu, tako sam imao kao 2 majke i 2 oca. Znači ja sam, kako bi bio vrlo dobre fundamente imao u tom smislu i nekako nisam bio podložan sektama, tako nisam nikad kapirao taj strah od drugih ljudi. Tako da sam ja onda imao, da kažem, smelosti da sakupim novac i da odem za Englesku, 82. Pre toga sam skupljao knjige, odlazio sam isto na predavanja, ne znam, u Ženevi, u Švajcarskoj i tako dalje. I te 82. godine praktično su samo bile 2 osobe odavde koje su nešto kraće boravile tokom godišnjeg odmora, a ja sam mogao da ostanem nešto duže od 2 meseca čak. I u to vrijeme oni su imali u St. Hillu, znači u glavnom sedištu, praktično gdje je Ronova kuća i tako, Ron Hubbard koji je osnivač Scientologije. I oni su imali fond za istočne zemlje. I te godine sam jedino ja došao iz istočnih zemalja da koristi taj fond. I sjećam se da sam ja došao da živim u Engleskoj sa nekih 170 funti. Funta je u to vrijeme bilo mnogo jača nego danas ili tako. Ali je to ipak mali iznos. Definitivno. Da. Međutim, ja sam kao zaista bio sklon učenju. Bio sam, kao student sam ovdje bio dobar i tako dalje. I onda su mi oni otvorili taj fond za istočne zemlje. I ja sam za ta 2 mjeseca imao negdje oko 54 sata individualnih sesija. Plus sam išao taj proces rada, dnevna škola, večernja škola. To je od 9 ujutru do 6, od pola 8 do 11, svaki dan. Kako to izgleda? Kako uopšte izgleda ulazak, prijava, šta se radi tu? Pa kako bih rekao, kao u svakoj dobroj školi, prvo se negdje procene vide šta će sa vama. Razumete, neka naravno, testiranja su bila i pre nego što sam otišao. I ono što sam vidio, kasnije su ti moji testovi bili veoma dobri u stvari. I ono što Scientologija je imala nešto što se zove bridge, leva i desna strana. Jedno je teorija, učenje, trening, a drugo je individualni rad, grupni rad, sesije i tako dalje. Tako da ono što obično kako se počinjalo se tehnologijom učenja, study technology. Znači, prvo učiš kako se uči zapravo. I to je sjajna obuka, ja bih rekao. Zato što, pored ostalog, učiš o rečnicima. I onda imaš onda zadatak da nabaviš, naučite da mrziš male rečnike. Nego postoji studija koji su rečnici na engleskom jeziku kvalitetni. U engleskoj samo oksfordski. Ima neka 2-3 američka. I onda ti moraš nabaviš taj jedan veliki rečnik i da ideš tamo sa njima u školu, praktično. Školski sistem je vrlo rigorozan. Bukvalno na učionicama stoji plakat: pre dozvoli studentu da umre ovde nego da odavde izađe nekompetentan. Sada, taj sistem učenja je bio, kako bih rekao, jako dobar, ja bih rekao, zato što ti kad polažeš, te kursevi se sastoje od većeg broja odeljaka, možda 20, 30, 90 odeljaka. I ti odeljci su nekih možda 10-ak strana gradiva, gdje su uključene i praktične vežbe i tako dalje. Znači, ide jedno sa drugima. Sada, kad ti završiš studiranje nekog odeljka, ti odlaziš kod supervizora da te, kako se kaže, čekira, te proveri, ideš na ispit. Ti na ispit izlaziš po 10-ak puta u toku dana. I sad kad izlaziš na ispit, ono prvo što radi, on ti proverava reči. Kaži mi definiciju ove reči. I sad ako te uhvati da nisi neku reč si prešao, da nisi je definisao, ti se vraćaš da studiraš o te reči ponovo. I to ne samo standardne, stručne reči, nego obične reči. Ja se sjećam, mene su jednom reč from, od. Nešto sam ja tu
I onda me vratio da napišem sve mogućnosti kad se from koristi i da dam primjera po 2 rečenice za svako od tih. Tako znam da sam 16 nekih iz tog velikog rečnika izvukao gde se to koristi i znači sistem ide, onda kad završiš sa rečima, onda te proverava gradivo. Teoriju šta si. I na kraju imaš praksu. Znači, to se koristilo nešto što se zvalo demokit, znači prosto treba da demonstriraš sve to što si ispričao. I na kraju kad završiš taj seminar, ti ideš na čekiranje kod osobe koja samo to radi, egzaminer, gde te stavi na elektrometar i onda su to pitanja. Da li si tokom studiranja ove materije prešao preko neke reči koje nisi do kraja razumeo? Zato što smatra neshvaćena reč pravi rupu u znanju. Ako si pogrešno definisao neku reč i tako dalje, ti imaš rupu u znanju po tom pitanju. Kako točno funkcioniše ta mašina? Funkcioniše, ti ne vidiš aparat, ti držiš elektrode u rukama i on ti postavlja pitanja. Znači, da li ima nešto neka reč koju si propustio? Ako si propustio, metak će pokazati. Jel hoće? Da. I onda te vraća tamo odakle je ta reč, pa do kraja mora ponovo da prolaziš. Poništiti se ova checklista sve što si položio, poništiti se i onda ideš ponovo. Onda ako si završio sa rečima, sve reči si dobro razumeo, onda je pitanje da li si teoriju razumeo, da li koncept poznaješ, da li ima nešto u samom konceptu što ti ostalo nejasno. Ako ima, metak će pokazati. I onda treće pitanje, da li od ovoga što si studirao ima nešto što nisi u stanju da primeniš? Da li se plašiš da nešto nećeš biti u stanju da primeniš? I ako imaš taj strah, metak će pokazati, ponovo ideš nazad. Znači, sistem... Inače, rekao bi da je taj metar pogađao dobro. Pa ne, pogađao, on kako bi rekao, on zaista sve tvoje su naboj, gdje god imaš emocionalni naboj, nešto metak pokaže. I onda ti ne možeš ništa sakrivaš. Da. I sad ono što je tu bilo dobro, kad govorimo o novcu i sa koliko sam otišao, znači, rekao sam da sam dobio 54 sata individualnih sesija, ali sam dobio knjige za 306 funti. Znači, skoro, osim svega ovoga, znači, za knjige sam dobio, tako sam bio tako zatovoren da... I naravno, posle toga sam imao tu podršku, već na jesen je njihov supervizor došao ovde kod mene, bio još mjesec dana. Tako da onda, ja bih rekao da veoma ozbiljno sam prišao tome. I mislim da obično ljudi imaju kritike ili, kako bih rekao, scientologija na lošem glasu. To je tema posebna za sebe. Ali ja kad gledam svoje iskustvo, ja sam znao zašto odlazim. Nisam se plašio ničega, mene zanimalo znanje. Nisam imao nikakvo bogatstvo da bi me oni sada eksploatisali tamo. Ja sam otvoreno rekao, ja imam 170 funti sam došao. Možda treba ženi da se ja kupim nešto, to je 50 funti, sve ostalo vam dajem, ali da budem ovdje 2 mjeseca da učim. Znači, ništa nisam, kako bih rekao, ja sam otvoren. Došao sam tu za znanje, želim da naučim. Koliko dugo si bio tamo? Pa tada, prve godine sam bio 2 mjeseca, pa je onda došao tu, pa onda je stalno ta odnos, komunikacija išlo. Onda su oni, te jeseni je zapravo, su organizacija sama Ron Hubbard gdje negde oboleo, pri kraju organizacija poče, negde to leto je zapravo bilo posljednje dobro leto scientologije. Onda počinju krize. I haos i sa FBI-em, upadanjem i ostalim. I onda ja uspostavljam kontakt sa tim čovjekom koji je bio glavni tehnički čovjek u St. Hillu. Onda on počinje da dolazi u Zaječar kod mene. Pošto je izgubio posao tamo. Onda smo mi pravili posao, držali radionice, seminari i tako dalje. Tako da je to bio dosta dinamičan odnos.
naravno, oni pokušavaju da vas, kako bi rekao, nešto stave u svoj neki kalup, da. S druge strane, da li zato što sam bio iz borilačkih vještina ili što prirodno imam odnos prema granicama i ja sam uvijek cenio razmenu. Recimo, oni su meni nudili kao dođi u Kopenhagen, i tako da kažem, super, doći u Kopenhagen, evo mi ti šaljemo ti kartu i tako. Imaš ovdje smještaj u hotelu. Ja kažem, dobro, šta ja treba dam za razmenu? Ne, ništa, ne brini, dođi. I za mene mafija tako radi. I naravno ja sam rekao, nisam bio u Kopenhagenu, hoću da dođem da radim tamo, ali da imamo jasan ugovor. Šta se od mene očekuje. I ja mislim da čitav život funkcioniše na tom principu fair razmene. Šta je dobar deal, šta ja tebi, šta ti meni. Znači, mislim da je razmena, dobra razmena omogućava laki, fair odnos. Da, pa definitivno gomila nekih dobrih tehnika je tu iskorišćena, opet možda i delom i kao mamac, ali opet zašto ne iskoristiti ako su dobre. Ali oni su preuzeti odakle, na kraju krajeva je to. Ko je tu sve, koliko je tu Hubbard zapravo, mislim, znamo da je on u suštini sci-fi pisac, ako se dobro sećamo, on je, ako se dobro sećam, sci-fi pisac sa najviše napisanih dela, ja mislim da je on je pisao za neki časopis, sad sam zaboravio kako se zove, ako se sećam, oni su ga plaćali nešto $0.1 da li po reči, i onda je on pisao i ako sam ja dobro razumeo, on je nakon iz tih njegovih dela izvukao neku teologiju i neke stvari i ubacio u Scientologiju. Ja, pa možda je to malo uprošćeno. Znači, ovako otprilike stoje, mada to je isto za mene daleko vreme, ali baš iz te, kako bi rekao, iz tog... Negde kažu da jedan broj intelektualaca, pisaca u Americi već 30. godina je osjetio da svet ide ka novom ratu. I onda pokuša se napravi projekat kako da se pažnja sveta energije usmjeri u nekom dobrom pravcu, a ne da ide u novo razaranje. I negde je došlo do toga da to bi trebalo bude naučna fantastika, osvajanje kosmosa. I onda to postaje zlatno doba naučne fantastike i u tom dobu Hubbard također se pojavljuje. I sada, ono što je za njega karakteristično, on sjajno barata rečima. Hubbard govori o tome da ljudi osiromašuju svoje jezike. Znači da jezik treba širiti, da treba pronalaziti nove reči. Negde jezik i svesno su povezane. U psihoterapiji kad nađemo pravu reč za nešto, naša svesnost skoči po tom pitanju. Tako da se on, možemo da kažemo, se zabavljao pisanjem ili tako dalje, ali jeste on sjajan kao pisac. Sada, kad je u pitanju naučna fantastika, kad je u pitanju Scientologija, Dianetika, on je jako kompleksan tu i jako je složen kao pisac. I postoji tehnički rečnik za Scientologiju i Dianetiku sa preko 500 stručnih reči. Znači, svaka nauka ima svoj stručni rečnik. Tako da, znači, taj dio postoji, treba imati u vidu. Sad, ono što je vrlo zanimljivo, ja sam to u Americi istraživao, na kraju sa Bernerom sam više puta razgovarao o Hubbardu. Ja sam bio, clearing je nastao u Kaliforniji, okolina San Francisco, Stanford, Silikonska dolina. Berner je isto bio u Scientologiji jedno vreme, ali tako? Da. Vrlo bogato područje. I sada tu postoji, tamo sam gledao doktorsku studiju jednu koju je neko radio na temu svih zapadnih učitelja, gurua, velikih psihologa i tako dalje. I onda je
znači doktorska disertacija rađena na tu temu i svi ti učitelji guruji su obrađeni posebno. I onda, pored onih ostalih podataka i tako, odakle to znanje vuče koren? Odakle je to nastalo? Pošto u nauci postoji ta, kad je nešto nastalo, ko je od koga uzeo? Naravno. Metodologija naučnog rada, kako bi rekao, uključuje to kad je nešto prvo nastalo, ko je i tako dalje. Sada, ono što je zanimljivo za Hubbard da kažu, ne može da se otkrije odakle on to uzeo. Nema da je od nekoga pokupio ovaj deo, pa ovo, pa napravio, pa konglomerat neki, pa složio. Nema. I onda zaključak u toj doktorskoj disertaciji izgleda da je to znanje originalno. Da je on to sam, da kažemo. Sad, naravno, Hubbard ima svoju priču koja je sad pitanje koliko je tačno, koliko je marketinški, kako bi rekao. On ima svakakve priče, čuo sam. Obrađena, da. On govori o tome da je bio ranjen. On se također bavio brodarstvom, bavio se avijacijom, fotografijom se bavio dosta. I sad on govori o tom ranjavanju i o tome da je godinu dana bio nepokretan u postelji. Slep i nepokretan. I da za tih godinu dana je on zarobljen u svojoj glavi, morao da dođe do nečega nevjerovatnog. Razvijao taj sistem. I sada, Berner, ako su se oni razišli, Berner je smatrao da je zapravo Ron Hubbard neko koji je trebao da dobije Nobelovu nagradu za psihologiju. Svet je propustio da Ronu Hubbardu da Nobelovu nagradu za psihologiju. I naravno, kao što svaka stvar može da bude zloupotrebljena, struja, kuhinjski nož. Tako je, sad Ron Hubbard govori o tome da su zapravo njega pokušali da zloupotrebi to scientološko znanje i tako dalje. Je bilo pokušao bude zloupotrebljeno i onda je on se izolovao, postao sekta i tako dalje i tako dalje. I pitanje je onda, posle njegove smrti, gde je to išlo. Ja ne pratim već decenijama, ne pratim šta se dešava, prosto nisam, ja sam neko koji praktično radi i primenjuje, ima klijente, nisam, kako bih rekao, nisam teoretičar na to, da sam znatišan po tome šta se dešava. Tako da izgleda da je, bilo je puno, da kažem, problema i čak među državama. U Nemačkoj je bio problem, u Francuskoj je bio problem, pa je Amerika stajala na stranu toga. I naravno, negde se tu određene službe državne od samog starta mešale, jer je scientologija jako povoljna za to, jako zgodna za tu vrstu delatnosti. Jeste, ali također nije plaćala poreze. Kao crkva istekla je mnogo novca. Milijardi su bile u pitanju, tako? Pa, to je jedan od razloga zašto je scientologija sekta, zato što u sektama se ne znaju tokovi novca. Ljudi koji rade u crkvi scientološkoj su imali vrlo male prihode. Vrlo malo su dobijali. Znači, i tokovi novca nisu bili poznati. Da, ali ako imamo ljude koji su i živjeli tamo delom i dali sve svoje manje više njima i radili za njih za vrlo male pare, to stvara jednu ogromnu mašineriju koja zarađuje mnogo novca. Pa da, i nekako, ja mislim da to sve sekte rade ili dobar dio. Pazite, treba praviti razliku između destruktivnih sekti i, kako bih rekao, ovih koje nisu destruktivne, koje pomože ljudima. Prosto, kada je to znanje o sektama počelo da se, kako bih rekao, više širi, da nekako svest ljudi raste i da onda policija više vodi računa o tako i dalje o tome, onda mi kao clearing asocijacija smo isto htjeli da znamo da nas neko ne optuži da smo mi sekta.
I onda smo studirali tu materiju. Šta znači biti sekta? Sada, sekta po pravilu znači to da ne znaju se tokovi novca, da je moć neke osobe neprikosnovena. Kao neko ima, daju mu se božanski atributi, da je naša tehnologija najbolja. Mi jedini posjedujemo put ka Bogu. Svi drugi lutaju. Monopol na istinu. I ono što je karakteristika sekti, ne sarađuju sa drugima. Izolovani su. Mi smo bolji od drugih i mi se ne mešamo sa drugim. Sada, naravno, mi kao škola Klinge smo bili članovi Evropske asocijacije za psihoterapiju. Znači, stalno smo bili u interakciji, u kontaktima, u razmeni sa drugim školama i tokovi novca i tako dalje. Sve jasno i nemamo nikoga. Berner je umro odavno. Asocijacija sama se, kako bi rekao, odvojila od Bernera. Berner je negde to tamo 94. godine se distancirao, otišao u penziju praktično. On je napunio 65 godina i onda je rekao više nisam u tome. Tako da nam je olakšao da mi zapravo, da kažemo, idemo jednim zdravim, normalnim putem. Sad baš da radiš o tim sektama, mislim, nažalost, eto, mnogo njih, kad je krenula i ta psihodelična era u Americi, tamo 60-ih, 70-ih, tad su delom i krenuli da cvetaju te sekte. I nažalost, iako su dosta njih, ja bi čak rekao, krenule možda s nekim lepim idejama, dosta njih se završilo na jako loš način. Mislim, imamo primjer Oša, čija je ideja bila da kupi zemlju, da napravi samoodrživu komunu, da su i obrađivali jako lepe ideje, ali na kraju se to pretvorilo u trovanja, u naoružavanje, u svašta nešto. Da. Ja mislim da je čovjek, kao što smo počeli, nauka, religija, duhovnost, ja mislim, ne da čvrsto verujem, nego mislim da znam da čovjek ima potrebu za duhovnošću. I da je to dobar pravac i dobro usmjerenje. Zloupotrebiti tu čovjekovu potrebu je zločin. Ja mislim da sekte zloupotrebljavaju čovjekovu potrebu za duhovnošću. Također, kao što sam rekao, oni često idu na te osobe kojima nedostaje bliskost. Kao kod homoseksualaca isto ima taj model da se privuče neko koji je otuđen, koji je izolovan. I onda on uđe u ralje, da kažemo, tog nekog sistema i onda više ne može da izađe. U masoneriji imamo puno toga. Znači, negde kao zloupotreba, piramidalni lanci, novac i tako dalje. Novac, moć. Znate, a zloupotreba prirodnih, najdubljih potreba čovjeka da zna ko sam, odakle dolazim, šta je smisao, gde je svrha i tako dalje. Tako da mislim da prosto podržavam društvo, službe državne da ozbiljnije rade posao po tom pitanju. Ti si Bernera upoznao isto tamo ili? Pa ja sam sarađivao, mi smo nekih 27 godina bili u saradnji. Vidjeli smo se nekoliko puta, bio sam 3 mjeseca kod njega u nekom, da kažem, svakodnevno. U ta 3 mjeseca smo se 4 puta nedeljno, da kažemo, sastali sa njime. Ali sam ostao sa njime sve do smrti njegove. Imam pun registrator dokumentacije, pisma i tako da. Ko je on zapravo i šta je radio? Pa, Berner je, ja bih rekao, čovjek iz nauke. Čovjek koga zanima znanje. I zanima ga istraživanje i nije ga zanimala slava. To su oni ljudi koji su posvećeni znanju i koji žele koji zapravo pomeraju granice u oblastima. Znači nekako posvećeni tome da nekako naučim, saznam, da proširim sve granice.
Tako da on nije mario mnogo za, kako bi rekao, prihvatanje, znanje, da sada ide da to bude, ne znam, priznato od strane drugih. On je zapravo bio neko koji je istraživao. I Berner je on je mislio da studira psihologiju. I onda kad je otišao na fakultet i kad je dobio mentora, dobio znanje, program i tako dalje, on bio nezadovoljan. On rekao, ovdje nema ništa o ljudima, o meni. Ja hoću o meni da naučim nešto. Ne zanimaju me Pavlovi efekti, životinje, testiraju. Hoću ja. I kaže da je mentor bio pošten čovjek. Rekao, upravo si, nećeš ovdje to se vi naučiti. I Berner ostavi to. I u to vrijeme, to su rane 50. godine, kada Ron Hubbard štampa svoju prvu knjigu Dijanetika, moderna nauka o mentalnom zdravlju. I to je bio bestseller u Americi. I onda je Berner uleteo, da kažem, u taj sistem. I dugo je bio 14 godina otprilike u tome. I ono što je, da kažemo, manjkavost scientologije, u to vrijeme se još nije radilo sa emocijama. Tek tamo krajem 60-ih Džanov dolazi sa primarnim krikom i sa radom na emocijama, a onda tek nešto kasnije Leonard Dort sa rebirtingom i tako dalje. I tu je, da kažemo, tu je manjkavost scientologije previše mentalna. Znači, prosto ne radi se sa emocijama. Bi rekao da je malo i gnostički možda onako. Da li ima elemenata gnosticizma tu? Scientologija, da. Čemu ona priča na kraju sa galaktičkim imperatorom? Mislim... Scientologija tu, kako bih rekao, pravi se razlika između dijanetike i scientologije. Dijanetika je više kao sam sa sobom, a onda scientologija je kao moći, sposobnosti, čovjek sa svetom i tako dalje. Ono što je tu, da kažem, probao ili što je bilo dobro i što ima veze sa duhovnošću, to je da tim suptilnim radom, znači kad se čisti taj grubi dio koji se čisti u psihoterapiji, odnosi, ciljevi, problemi, stid, griža savesti, fiksirani stavovi, da se nastavi dalje. Taj stid je bio bitan, ali tako? Stid jeste... Stid, griža savesti su... Crkva se bavi dosta grižom savesti, je tako? Etika. Stid je veoma bitan. Stid će biti sve aktuelniji zbog bolesti zavisnosti. Jer se smatra da sve bolesti zavisnosti u osnovi, u korene imaju stid. I treba praviti razliku šta je griža savesti, šta je stid, kad nastaje jedno, kad nastaje drugo, koji je efekat. I one se dobro dopunjuju, da kažem, međusobno. Tako da, znači, prosto, emocije dolaze te kasnije. I ono što je Charles Berner dobro uradio, Charles Berner je bio oduševljen ovim Džanovom i njegovim radom na emocijama i onda je krenuo da radi taj dio. Ali ovo da se vratimo na Rona Hubbarda i taj dio duhovnosti ovo. I tetan, šta su? Da, znači negde on sa elektrometrom je zapravo pokušao da, jedna od njegovih knjiga je Prošli životi. Znači on je tim radom sa elektrometrom je omogućio da se dođe u ta iskustva koja, kako bih rekao, koja ne znamo kako da ih zovemo drugačije, nego da su neka sećanja na neke prethodne inkarnacije. I sada kako se to radi, to je inženjerski pristup, nisu priče. Recimo, vi kad radite sa solo auditovanje, to su ti viši stepeni koji se rade na solo planu, s tim što imate elektrodu koju sami držite, i onda otvarate materijal koji do tada nije vam bio poznat, zapečećen. I sada tu imate ključne reči koje čitate. I sada vi uzmete reč, ne znam, točak. Sad izgovaraš točak i gledaš da li ima pomeranje na skazaljki. Točak, idemo iskotić slika. Pustinja, karavan. Točak se slomio. Dete vrišti u kolima. Igla ode vam.
odakle ovo sada? Šta se dešava sada? I onda počinju ti filmovi unutrašnji da se odmotaju. I taj ulazak u duhovnost, u misterije, u tome da li smo od juče ili ima prekiče i tako dalje. Ili još dalje. Šta su ti tetani? Dobro, znači, tetan je ono što je Hubbard znao, ono što mi u osnovi jesmo. To je ta, mogli bi da kažemo, Božja čestica. Atman, da. Znači, negde sad tu ulazimo zapravo u teorije nastanka. Kako je sve nastalo. Da li je od uvijek bilo tako ili je nastalo, bio moment nastanka. Nauka kaže da je bio veliki prasak pre 13,7 milijardi godina i da je to neko potencijalno malo, a maksimalno moćno je eksplodiralo i onda se razlilo kao bezbroj tih individua, čestica, odnosno tetana. I sada, i to je taj moment kada nastaje mesto univerzum. Materija, energija, prostor i vrijeme od tog momenta velikog praska počinju da se dešavaju. I sad je pitanje, Berner govori o tome. Berner je razradio to. Berner je spojio tu nauku i da kažemo, s tim što Berner ne naziva to tetan, nego naziva individua. I onda govori o tome koje mogućnosti, šta od potencijala, šta su mogli te individue u tom momentu. Prvo, naravno, interesantno, zašto je uopšte došlo do toga? Zašto je došlo do praska? Ako je to Bog bio, ako je ta čestica, ako mi zovem Bog, zašto je Bogu uopšte treba vašar i sve ovo da pravi? Ako on tako svemoćan i moćan što ni uživa u tome. I sada, tu sad imamo te paradigme koje koristimo danas u radu i koje su vredne danas. Jedna od tih paradigmi koja potiče iz starih jevrejskih učenja, da to prvobitno jedno više nije moglo da se razvija samo. I tu dolazimo do pristupa da svest se samo razvija u odnosima sa drugima. Mi kao pojedinac, to je sad ključno pitanje u psihoterapiji, zašto psihoterapija pomaže? Šta se zapravo dešava u psihoterapiji? Einstein je rekao da svi problemi koje imamo, ili problem koji imamo, on reprezentuje nivo svesnosti na kome se mi sada nalazimo. I mi ne možemo taj problem da razrešimo dok ne podignemo nivo svesnosti po tom pitanju. I sad je onda stručno zanatsko pitanje, kako podižemo nivo svesnosti? Kroz razgovor. I to je psihološka činjenica. Kada o nekoj temi razgovaramo, mi budemo pametniji na tu temu. Ako o nekim temama ne razgovaramo, naš koeficijent inteligencije po tim temama opadne. Jasno. Tako da, znači, tu sada dolazimo do toga da zapravo potreba za kontaktom, za odnosom, za bliskošću je naša suštinska potreba. I mi se razvijamo kroz odnose sa drugim ljudima. I psihoterapija, to je ono kad gledamo sa čime je Freud počeo i tako, gde su se Freud i Jung zamerili. Jung je počeo da radi na ciljevima, Freud mu rekao ne, mi samo treba da rešimo da ljudi međusobno i tako da. Znači, negde potreba da naši odnosi sa drugima se. To su ovi nivoi clearinga koje mi imamo. Znači, prvi nivo je komunikacija i odnosi sa drugima. Onda je drugi nivo ciljevi i problemi. Pa treći je stid i grža savesti, pa je četvrta fiksirani stavi, ta neka potka u nama, pozitivno, negativno, crno-belo. Taj pojam crno-belog, taj najdublji sloj uma, ponderisanje, fiksirani stavovi, to je nešto što se razvijalo u zadnjim dekadama, ali toga imamo u Upanišadama. Toga imamo u masonskom hranu, imamo crno-bele kocke dole. Šta znači to? Pa znači da naš um je sastavljen od tih parova suprotnosti. Ja sam dobar, ja sam loš. I sve je nekako crno-belo, muško-žensko, dan, noć i tako dalje. I kako da transcendentiramo te, i to je ono čime zapravo Hubbard je imao ideo, kako da transcendentiramo te suprotnosti i da tetan bude
iznad toga. Mhm. Da ne bude kad stane na crnu kocku da se ne zalepi tu. Nego da bude kao kod Hubbard, duh igre je najviše psihološko stanje. Znači, i to je sad, šta pomaže zapravo psihoterapija generalno? Da čovjek ne bude zalepljen samo u crnom. Ili da ne hipnotizira sebe, ja sam dobar, pa onda ga nešto pokosi, onda bude trajno na crnom kocki. Da. Znači, negdje duh igre znači, i to je ono što psihoterapija treba omogućiti, da čovjek lako žonglira. Da se pretvori u folklor. Da lako skačemo s jednog stanja na drugo i da ne ostanemo trajno zakopani kad nas nešto zakopa. I opet se vratim na tu Scientologiju koja uzdiže svest, vežbe, praksa i dolazimo na kraju na ono što ja smatram da je zapravo doprinelo najvećem negativnom pogledu na Scientologiju, ta finalna istina sa tim Zenom koji baca duše u vulkane. Zašto je to Hubbard uradio? Koji deo? Poslednji, ta cela priča o kreaciji duša koja izlaze. Ja mislim da ono što je dobro u Scientologiji, to je naglasak na doživljaj. Znači, ne puke. Kao kad gledamo antropozofiju ili teozofiju, imamo puno priče. Imamo mnogo. Mnogo priče imamo, a malo doživljaja. I sada, ono što je dobro i u Scientologiji kod Hubbarda, i ono što je dobro kod Bernera, mada mi se kao u našoj školi Bernera, mi ne želimo da se mešamo sa njima. To nam je kao neki dalji rođak koji nije na dobrom glasu. Kao u familiji, kad imate neko koji je alkoholičar i se kocka i tako, vi izbjegavate da imate bilo koji kontakt. Ali evo, ja sada govorim ne kao neko iz pozicije škole nego kao istraživač, kao neko koji sada nastoji da vidi gde su sada, šta je istina zapravo u vezi svega toga. I šta je zdrav pristup, šta ne sme da bude manipulacija, šta ne treba bude iskorišćavanje ljudi. Kao što evo, kažemo, u duhovnim dimenzijama puno je iskorišćavanja, zloupotrebe ljudi. Koje bi bile Bernerove, šta su njegovi koreni u smislu teorije? Pa, čemu je on bazirao svoju teoriju? Berner je radeći, odvojivši se od Hubbarda, onda dolazeći do ovog intenziva koji je isto bio proboj jedan i koji je veza sa duhovnošću. Onda je on došao do toga da se javljaju problemi. Jedan od problema je seksualna energija. Kad čovjek na duhovnom putu, kad se čovjek pročišćava, seksualna energija raste. I onda sad kako ukrotiti energiju, generalno seksualnu energiju. Šta raditi sa njom? Gdje je usmeriti? I Berner se suočio, bio pošten istraživač, se suočio sa svim tim pitanjima, napravio listu šta mu nije jasno, istraživao, u ono vrijeme nije bilo interneta i tako, ali je San Francisco je bila luka u kojoj su dosta izbjeglica dolazila, migranata iz Kine i iz Indije. Tako da to je bio ono lonac u kome se mnogo toga meša. Susret raznih kultura. I onda je on napravio listu tih raznih gurua u Indiji, koji sve postoje, koji imaju ašrame i tako dalje. I onda je on s jednom grupom svojih učenika otišao u Indiju. Ja mislim da je 8 mjeseci bio prvi put. I onda je išao od gurua do gurua. I sedne, izvadi svoju listu pitanja i kaže da, daj mi odgovore na ovo pitanje. Pojasni mi ovo. Zašto? Tako da negdje mi sad imamo tu sreću da dolazi do tog spoja istočnog i ova kao to sa polaritetima. To je došlo iz Upanišada. Koliko su stare Upanišade? Da. Ron Hubbard je to uzeo iz Upanišada. Onda je Berner to dalje razvijao, a onda su posle svi počeli da kradu to i da koriste. Negdje u ovom poslu
kao ja mislim generalno u nauci se dosta krade. Svako uzima koliko god može da dohvati. Pa dobro, mislim, opet postoje ti neki stari tekstovi na kojima je bazirana stvarno većina stvari, gde su prvi zapisi tih nekih originalnih ideja na koje se samo kasnije nadograđuju. Upanišade stvarno jesu jedne od najstarijih. Da. I onda i Werner je onda našao, Kripalvananda se zvao, Indus, učitelj, koji je bio onako pri kraju života, koji je zadovoljio njegove... Najbolje odgovore. Najbolje odgovore, da. I onda je on ostao tamo. I na kraju, kad je Kripalvananda umro, on je njega i još jednog Indusa odredio kao svoje naslednike. Što je čudno nekog Amerikanca i tako dalje odredi. Ali, znači, negde Werner je čovjek koji imao, kažu, koeficijent inteligencije preko 200. Znači, imao tu neku genijalnost, onda imao taj interes istraživački za to i nekako bio potpuno do kraja posvećen tome. I onda iz tog takvog, da kažemo, sa svim tim kapacitetima, onda sa time da pronađe ljude koji znaju. Zato što je najteže učiti iz knjiga. Najlakši način da učiš je da nađeš nekoga koji zna. I da ga pitaš i on ti kaže i to. I sad je samo tajna da ostaneš dovoljno dugo sa njim, da se ne zameriš, da se ne posvađaš, da se ne naljutiš na njega pre nego što se transfer znanja desi. Znači, neki put imate nekoga koji zna, ali odnos se ne usaglasi i tako dalje, interesi i šta god. Znači, tako da jeste u toj, recimo, doktorskoj studiji, se vratimo u početak, za Wernera se kaže da je on u dobroj meri, znači, mada sam Werner kaže da je on izučavao preko 200 religijskih i duhovnih i naučnih metoda pristupa. Da u dobroj meri je clearing nastao kao kombinacija te zapadne psihološke tradicije, onda komunikacije bazirane na psihoterapiji i tako dalje, i ovih učenja iz joge. Jer onda čak sam intenziv je zapravo doveo do tog buma, jer taj, pošto... Šta je zapravo intenziv? U Indiji je, uopšte na istoku, je meditacija metod. Jedna metoda spoznaje. Sada, ono što se dešava u meditaciji, da vi sami to radite satima, danima. Ako je za zen, sedimo sami u meditaciji. Da, kao zen, povremeno imate sa učiteljem i tako dalje. Međutim, ono do čega se došlo, do čega je Werner došao, je kad se meditacija i komunikacija povežu, odnosno, pošto neizmenično se dešava, onda proces razvoja se, svest raste munjevita na višinu. I onda postoji mogućnost proboja. I to je to što je zapravo Werner otkrio. Kako izgleda taj njegov intenziv? Pa, to je 3 dana, da kažemo, intenzivan seminar. Sama reč kaže, radi se, ne znam, od 5 ujutru do 11 uveče. Uglavnom se smenjuju te dijade koje traju 40 minuta, ali ta kontemplacija, razmišljanje, bavljenje tim osnovnim pitanjima, ko sam ja, šta je život u osnovi, ta 2 pitanja se smatraju za ljude koji su do 40. godine mladi ljudi, kao da mladi ljudi imaju još taj problem, još se nisu inkarnirali ovdje, još ne znaju ko su. Uzemljili u potpunosti. Nisu se uzemljili. Kao ti vidiš mladiće, kao to odakle je došao, još ga čini zbunjenim. Znači ja sam tamo na intenzivu, imam recimo jedan deo gde meditiram sam sa sobom i jedan deo gde ja komuniciram sa nekim 1 na 1. To je taj dijadni rad. Znači, vežba traje 40 minuta i sada ima 2 metoda ili takozvani ciklični, gde se postavi pitanje, reci mi ko si ti zatvoriš oči, baviš se time i kažeš mi sadržaj neki. Okay. Ja potvrdim, pa onda menjamo uloge. Okay. Ili se menja na 5 minuta, ali je, znači imamo stalno taj kao rudarski rad, gdje mi izvlačimo na svetlo dana sve te sadržaje koje imamo i na mentalnom, ali i na emocionalnom, telesnom planu. Znači, na neki način delimo istinu o sebi stalno. I deleći tu istinu, tu je sad dolazimo od toga što je psihoterapijski proces. Kad neki sadržaj iskomuniciramo drugoj osobi, bez ostataka,
kad damo neku punu istinu o sebi drugoj osobi, do kraja. I ako druga osoba ne ulazi u diskusiju, savjetovanje, osporavanje toga, nego samo stavi do znanja, čula sam i razumela. Dolazi do tog fenomena rasterećenja. Očisti se taj sadržaj koji je iskomuniciran drugoj osobi, druga osoba je primila, razumela i stavila do znanja da je čula i razumela. I dolazi do tog, na tom principu radi zapravo psihoterapija. Dobro, to je opet pod pretpostavkom da ta osoba priča iskreno o sebi. Pa pazite, psihoterapijska sesija, ja bih rekao, je jedino mesto gdje čovjek može punu istinu o sebi da kaže. Svuda je opasno. Ali na psihoterapijskoj sesiji jedino mesto, zašto ne bi na sesiji rekao istinu, pa gdje ćeš je reći? Ma, ne kažem ja da ne bi trebalo, ali opet kažem da ljudi... Pa da, ali onda to znači da odnos sa terapeutom još nije etabliran. Tako je, raport je. I onda se radi na odnosu. Znači mora se međusobno poverenje bude na tom nivou da znam da mogu sve da kažem. A u toj dijadi, mislim, meni malo zvuči također kao ono čišćenje odžaka, Freudovo, jer koja je tačno svrha? Pored tog prihvatanja, koliko traje, rekao si, 40 minuta? Svašta može da se kaže, znači ako je smenjeno na 5, znači 20 minuta da ja pričam o sebi ko sam ja konstantno, šta se tu dešava, mislim, u jednom trenutku dođeš do toga da ne znaš više šta ćeš da kažeš, zar ne? Tu sad imamo neke faze kroz koje učesnici prolaze i jedna od tih faza je ta kriza, ne znam šta bi dalje, ne znam šta da kažem. Sad onda naravno se savjetuje da tu svoju zbunjenost ili to lutanje predstaviš. Ja sam zbunjen, ovo... Znači, uvek dajemo istinu o sebi i kad tu istinu iznesemo, onda neki novi sloj se otvori. I opet je lakše vezati istinu na istinu. Tu je sada opet dolazimo šta je terapija, šta je duhovnost. Znači, terapija ide na te površne slojeve vezane. Duhovnost ide dublje i dublje i dublje i dublje. Do rodne kuće. I šta se dešava? Mislim, ja sam tražio sam malo isto po internetu, gledao sam da te momente što oni zovu prosvjetljenje, koliko sam ja shvatio, on je hteo da to prosvjetljenje, koje je za prosvjetljenje, ide po znacima navodnica, da sažme u tih nekoliko nedelja. Da, to je sad opet dobro mjesto da se napravi paralela između psihoterapije i duhovnosti. Šta je cilj ovamo, šta je cilj onamo, šta je cilj psihoterapije, šta mi proizvodimo. U svakom poslu je jako bitno da znamo šta proizvodimo. U psihoterapiji mi proizvodimo uvide. Aha, iskustvo. Sad mi je jasno. Skočila mi je svest po nekom pitanju. I po pravilu taj aha efekat se odnosi na neki problem koji imamo. Nešto malo, nešto nam se malo nešto razjasnilo, žiška je pala, rasvetlilo se nešto što je bilo u mraku, sad izašlo na svetlo dan. I onda šta se dešava? Kad imamo jasnu situaciju, onda možda donosimo odluku. Menjamo poziciju. Odluke su put ka sreći. Znači mi napredujemo time što donosimo dobre odluke. Da bi doneli dobre odluke, treba da imamo jasnu sliku. Sada, prosvjetljenje je dalji ili dublji ili veći rođak uvida. Znači, uvid se odnosi na nešto lično. Prosvjetljenje je kao spoznaja šire igre. Sebe u celini, pa svog mesta, pa možda uopšte generalno života. I zato dolazi do tog smeha, obično. Ono što dođe i kod jednog i drugog, što je karakteristika, dođe do promjene tačke gledanja. Promjeni se gledište. Kao kad imamo uvid pa smo nešto mislili to i to, onda vidimo stvarno se kaže, i onda menjamo tačku gledanja. Isto tako kad je, da kažemo, prosvjetljenje u pitanju, dobijemo širu sliku stvarnosti. Sam dobro pročitao, on je koristio i one Raizen, one Zen koane, također kao jedna tehnika.
Da, ljudi su eksperimentisali sa konima, ali na kraju je ispalo da su ta dva najčešća do 40. ko sam ja, a posle 40. šta je život. Jer kao što smo negde, kao kod jevrejskih učenja, u jevrejskoj tradiciji, do 40. je zabranjeno da se studira kabala i zato što neće naučiti zanat, neće imati porodicu i tako dalje. Znači, moraš prvo da stekneš profesiju, stekneš porodicu, pa onda se možeš baviti duhovnim znanjima. Sad, ono što se dešava posle 40. Ljudi uđu u život. I ono im se život, kako bih rekao, zasviđa. Aha. I onda im je teško da izađu iz života. Onda im se ne vraća ponovo. Strah od smrti, ne vraća ti se ponovo to odakle si došao. Komplikovano. Ne možeš ni odmah, ne možeš ni posle, ko tamni vilajeci. Da, i onda postoji ta borba, želja za životom i zov smrti. Kako se clearing, šta je tačno clearing i kako se on se razvio opet iz te škole Bernard? Pa, jeste, clearing je ozbiljna škola. I clearing nije nešto što se da savladati za... Naravno, mi u prvoj radionici učesnici imaju doživlje, iskustva i tako dalje. Ali da bi naučio da primenjuješ clearing sa drugima, a živimo u vremenu kada je pomoć ljudima potrebna. Onda smo mi, da kažem, pokušali da budemo savremeni i da nekako, imajući u vidu da ljudima potrebna pomoć, da veliki broj ljudi već se bavio nečim. Ili su po struci, ili su psiholozi, pedagozi, socijalni radnici, defektolozi i tako dalje. Filozofi. Filozofi, da. Već rade, znači, na tome. Onda, hajde da im damo praktičnih alata više. I onda deo iz clearinga koji koristimo kada radimo obuku iz coachinga, 6 mjeseci je da tim ljudima koji već imaju neko iskustvo ili žele da rade ili prosto na poslu hoće da to primenjuju ili u svojoj porodici, onda ta obuka tome služi. Ali clearing kao psihoterapijski metod, iako kažem da je tesan taj naziv psihoterapijski, jer vuče nam doktorski monopol na psiholozi, u Rusiji je, sad se menja svuda situacija, ali u Rusiji sam smatrala da psihoterapiju može da bude rade ne ni psiholozi, nego samo psihijatri, da je to subspecijalizacija psihijatra. Sad onda možda zamislite koliko je onda teško doći do psihoterapeuta. Tamo, da. S druge strane, onda se javio pravac koji kaže da psihoterapija zapravo ima manje veze sa medicinom i psihologijom, a više ima sa literaturom, sa filozofijom, sa tradicionalnim vrednostima neke sredine. A to baš pričaju ovi što se time bave. Tako da, kako bih rekao, jako je teško sada šta, gde, kako to determinisati i po pravilu to jeste negde marginalna delatnost. U većini zemalja to nije moglo zakonski da se odredi, onda se preko, da kažemo, sindikata nekih koristi i tako. Ono što mi smatramo je i ono zašto smo zadovoljni kao, da kažemo, kao škola ovde, što mi popunjamo tu prazninu koja postoji na ovom planu. I negde smo u pionirskoj ulozi, nije lako i nekako fali to razumevanje o čemu se tu zapravo radi. Šta je clearing, šta uopšte znači, suštinsko pitanje, šta znači pomoć ljudima? Kako pomoći ljudima na ovom planu, mentalnom, emotivnom, intuitivnom? Kako se clearing bori sa tim problemima? Kažem, kako se clearing bori sa tim problemima? Clearing je, da kažemo, iako već postoji ovde 20 godina, clearing nije postao tako masivan. I onda ne idemo u masovnu proizvodnju ljudi koji bi to radili. Nego smo kao škola
ne toliko kao što je santologija, ne piše vidite nigde ovde da prepusti studenta da umre, nego da izađe nekompetentan. Nisam uhvatio do skoro. Da. Onda ne dajemo novost na marketing. Znači, obično ljudi koji dolaze kod nas su ili su ovako nešto čuli, ili najčešće preporuka od strane drugih. To je najbolje na kraju krajeva. Tako da, i clearing je dosta bio prisutan u firmama, u kompanijama. Znači, negde, i za mene lično, to je kao najbolja provera efikasnosti. Ako poslovnim ljudima možeš da pomogneš, da oni ostvaruju bolje rezultate u svom poslu, ne treba ti veće priznanje. Naravno, cilj nam je da ojačamo, da se više zna za to, da imamo više učesnika, da kažem, na našim obukama, na radionicama. Činjenica da mi koji radimo clearing kao sesije, da smo ispunjeni. Posebno se u ovih zadnjih godina i ovo od kad je korona, mogućnost rada online. I onda ja koji radim na oba jezika, i na srpskom i na engleskom, imam klijente koji su stranci. Također veliki broj naših ljudi koji živi napolje. Ne samo naši, kad kažemo ovdje Srbije, nego cijele bivše Jugoslavije. Su klijenti jer žive na drugim stranama, ali se može raditi online. Tako da ja mislim da to značajno, da kažem, povećava mogućnost da ljudi iskoriste sve benefiti koje clearing može da... I treba praviti razliku da nekako ljudi ono gdje ih treba edukovati, psihoterapija ili clearing je neko fino podešavanje. To nije kao psiholog odeš pa ti uradi test pa ti kaže treba na tome da radiš, što je to i doviđenja. Znači, psihoterapijski rad je nešto što se odvija mjesecima, godinama. I bazirano je na ličnom doživlju, na skokovima svesti i klijent posle svake sesije zna gde je napravio, gde se pomerio. I onda to da se rad odvija više godina, to govori o tim našim dubinama i o tome koliko mi imamo da gradimo kod sebe, koliko imamo sebe da unapređujemo i da razvijemo, da bi došli do ovoga što nam je cilj, samoostvarenost, samorealizacija. I to nije samo, da kažemo, nekakav modern zapadni koncept. Ako čitate memoare prote Matije Nenadovića, tradicija je jako bitna. Ono na što sam ja ponosan da clearing je nastao u Americi, ali Dijada je srpska škola clearinga. I mi smo potpuno, da kažem, integrisani u našu tradiciju, u našu kulturu i, s druge strane, potpuno priznati u svetu. Znači, sarađujemo sa svim školama, nama ne može iz Amerike neko da kaže čuj vi tamo. Vi tamo u Srbiji što radite? Ne. Srpska škola clearinga je samostalna organizacija. I mi smo negde, kako bih sve to neke te univerzalne stvari su za sve ljude iste. I recimo kada govorimo o samorealizaciji, ako čitate memoare prote Matije Nenadovića i one njegove prve 2 stranice gdje on govori o svom životu, to je sjajan primjer samorealizacije u našoj sredini, u našoj kulturi. I negde je jako bitan taj, ja bih rekao da taj odnos prema tradiciji, prema svojoj zemlji je deo normalnosti. Ako nisi radio na svom identitetu, ako ne znaš ko si ti ćeš lutati. Definitivno i to nas dovodi. Moraš biti to što jesi. I moraš poštovati svoju kulturu, svoj narod, svoju tradiciju i kako bih rekao, biti dobar predstavnik toga. Šta je ovdje po clearingu? Vidim, struktura čoveka je zaokružena emocijama. Imamo ego, memoriju, centralnog analizatora i ja na vrhu piramide. Kako izgleda dinamika između tih delova? Ja sam radio za jednu veliku firmu i tema je bilo donošenje odluka. I onda sam ja gledao na koji način to slikovito da predstavim tom vrlo visokom timu. I kako doneti najbolje odluke. I najbolje odluke se zapravo donose kada ovo što smo pomenuli već, unutrašnja demokratija. Kada
pustimo um da ima svoje ideje i ako treba matematika, logika da se upotrebimo sve to, a onda čujemo srce. Šta moje emocije kaže u vezi toga? Šta se meni sviđa? Zatim, da li u telu imam neki impuls u vezi toga? Kako se osjećam u telu kad razmišljam o tome? Kaže jedan od tih poslovnih ljudi, prigovarao kao kupovini neke mašine. I onda su ga oni stiskali, on je bio sam, on je bio nekoliko i onda njemu se kao ide u toalet, ali kao odlaže da ode zato što ovo pri kraju dogovor i tako dalje. I onda on potpiše i kaže, kad sam otišao u toalet i pogledao svoje lice, znao sam odmah da sam pogrešio. Znači, telo nam govori, lice nam govori. Kad donosimo odluku neku, stani pred ogledalom. Ako je lice zadovoljno, veselo, ćelije su dobro odreagovale na odluku. Ako si u grču, ako forsiraš, ako siluješ nešto, odluka je isforsirana. Nešto nije u redu. Tako da, znači, kako da sada gazdujemo sa sobom na najbolji način i kako da sve svoje potencijale upotrebimo, da kažem, u punom kapacitetu. I onda dolazimo do dobre odluke. I poenta toga je to. To je poenta toga. Kako doći do dobre odluke. I ovo je, da kažem, šifra obrazac. I imamo 5 nivoa toga. 5 nivoa clearinga. Da. Koji su tih pet nivoa? Da. Obično pitamo šta mislite, šta ljudi pričaju kad dođu u prvu sesiju? Kad čovjek dođe u prvu sesiju da radi sama, šta su najčešće teme? Šta najviše muči ljude? Šta najviše muči ljude? Novac, znači posao, ljubav, verovatno neki odnos sa partnerom ili sa prijateljem, porodica. Jeste. Pojednostavljeno rečeno, njegovi odnosi sa drugim ljudima. Znači, prvi površinski sloj u umu svake osobe, kad ga otvoriš, kad krene da govori, su ja i moji odnosi sa drugima. Žena, muž, šef, tata, mama. Deca, prijatelji. I onda taj problem neke izolovanosti, usamljenosti, samoće. Sada, mi kažemo život, izvesnost života ili život je sigurniji u meri u kojoj su naši odnosi sa drugima sigurni. U meri u kojoj smo mi usamljeni i u kojoj su naši odnosi sa drugima krhki, mi se osjećamo nesigurno. Tako da, znači, prva stvar na kojoj radimo je kako da... Također, ono šta se tu dešava, klijent po pravilu prebacuje odgovornost na druge za svoju sudbinu. Pogledaj šta su uradili u mene, kako su upropastili moj život. Sada, ono što dolazimo radom, da u nekom momentu klijent dođe u situaciju da kaže, čuj, ipak sam ja dozvolio da mi oni to naprave. Ipak je to do mene. A što sam ja sa ovim ljudima? A kako ja po 4. put u vezi sam sa istim tipom čoveka? Zašto ja privlačim I nije mi dobro ni jednom bilo. Drugim rečima, do tog skoka. Kada on iz prvog nivoa ovog prelazi u drugi nivo. I sada taj drugi nivo je ja sam sada gledam sebe. I sad onda se javlja čitav niz novih pitanja. Ko sam ja zapravo? Problema. Identitet. Ko sam ja? Pazite, ja mislim se cijela prethodna Jugoslavija napravila problem sa ratom zbog tih nejasnih identiteta. Ljudi ne znaju ko su. Ovaj rat je s ovim, to je haos. Znači, ja sam tih 15 godina radio u dosta država. I uvek, dosta sa naših ljudi, uvek kad nema jasnu ideju ko sam, uvek ima probleme više. Znači, čovjek koji ne zna ko je, on je u haosu. I to je drugi nivo. To je drugi nivo. To je drugi nivo. Sada, kad zna ko je, onda šta ja radim ovdje, koji su moji ciljevi? Šta treba da činim ovdje? Znači, treba definisati ciljeve, treba kanalizirati i krenuti u ostvarivanje te cilja. Sad, kad to radimo,
onda dolazimo do nekih problema, kao što kažeš, pare onda. Znači, negde mi smatramo da problem postoji zato što postoji cilj. I ono što zovemo problem, to je neka prepreka koja nam se pojavila na putu ka ostvarivanju tog cilja. I ta prepreka je dobra i edukativna jer ona ukazuje da kod sebe po nekom pitanju smo nerazvijeni, slabi. Ukazuje da nam fali sposobnost, kapacitet da prevaziđemo tu neku prepreku. I problem je, znači, vidimo šta nam nedostaje. Na čemu treba da radimo kod sebe da bi mogli da prevaziđemo tu prepreku. Sad, naravno, mi možemo da kažemo, ja nemam nikakve ciljeve, ja sam samo svedok ovoga što se dešava, ničim. Ali onda to može biti put u depresiju. Drugo, šta je sreća? Kako bi definisali sreću? Sreća je osjećaj koji imamo kad nešto postignemo neki cilj, kad preskočimo neku prepreku. Osjećaj zadovoljstva, sreće i ispunjenosti, zato što sam nešto položio, sam ispit, sad pa sam srećan. Znači, i taj drugi deo se zapravo bavi time problemima. Koja sposobnost treba da razvije kod sebe da bi razrješavao te stvari. Znači, na neki način sređujemo prošlost i sadašnjost da bi mogli da krećemo, da rešavamo budućnost. Ono što mi jesmo sada, to je proizvod naše prošlosti. Sve što smo činili, nismo činili, odluke koje smo donosili, odluke koje nismo donosili, a trebali smo donositi, to nas je dovelo tu gde jesmo sada. Sada, od toga kako ćemo raditi, i to je, znači, to bi bio, kako bih rekao, to je ono što mi želimo da postignemo u kliringu, da imam mir sa svojom prošlošću. Da oprostim sebi sve svoje greške, ono što sam uradio, i da istovremeno preuzmem punu odgovornost za svoju budućnost. Znajući da to što ja odlučujem sada ili ne odlučujem, ili što radim, ili što mislim ili planiram, to određuje moju budućnost. Budućnost volan je u mojim rukama. U najvećoj meri. I sada imamo ovaj dublji nivo, stid i griža savesti. Negde stid nastaje ranije. Stid se dešava kao dok je beba još mala, kad roditelji viču na bebu. Recimo, otac se vratio s posla, video rasuti igraške i tako dalje. Sada beba ne može da to racionalizuje i da kaže tata je ljut, saobraćaj loš, ima problem sa šefom, malo mu plata, pa sad to prebacuje na mene. Ne, dete to ponutri, dete ne razume te signale, ne može da ih analizira na takav način. Dete to prihvati da nešto sa mnom nije okej. Čim tata od koga ja zavisim, od oca i majke zavisim, oni me hrane, dali su mi život. Ako su oni nezavisni sa mnom, iz bilo kog razloga viču, dete ne može da kaže da oni se međusobno svađali pa sad viču na mene. Ne, nego dete to ponutri kao osjećaj ja nisam u redu. I osjećaj stida jeste kao bazično sa mnom nešto nije okej. Ja sam faličan negde. Za razliku od griže savesti se javlja kasnije, kada dete već ide u neke akcije i počinje da pravi greške. Ili propušta da uradi nešto što je trebalo da uradi. Znači, griža savesti dolazi kod stida bazično ja nisam u redu. Kod griže savesti ja sam u redu, ali nešto što sam uradio ili sam propustio da uradim nije bilo u redu. Slično kao sramota. Na akciju je pitanje. Slično kao sramota. Da, pazite, ima pozitivan stid, ovo što kažeš sramota koja nas uči granicama. Ali mi govorimo sada o tom hroničnom, dubinskom stidu koji je kao neka rana koja stalno krvari. I sada, znači, taj stid nas tera u zavisnosti, u duvan, u drogu, nekako mora kao da popunimo tu rupu koju imamo. Jedna od karakteristika stida je neverovanje u duhovnost. Mi to kažemo kao spiritualna kapitulacija. Griža savesti isto. Kad ljudi čine zločine,
Ako čovjek zna da će ispaštati to u nekoj narodnoj inkarnaciji, on neće činiti to. Ali ako je to spiritualno bankrotstvo prisutno, da ne veruješ u duhovnost, da ne veruješ ako je ovaj život sve, to onda si slobodno radiš što god hoćeš. Ako nema kazne, ako nema ništa poslije toga, šta te briga? Tako da negde je jako etika i način ispravnog življenja je nešto što nam omogućava zadovoljstvo, sreću. Ne možemo imati srećni ako smo, ne znam, radili to i to ili radili tako i tako. Tako da, znači, rad na sebi znači podizanje nivoa lične etike. Biti svjesna šta smem da radim, šta nije dobro, šta nije u mom interesu da radim. I posljednji, četvrti nivo? I posljednji, četvrti nivo, to su ovi što smo pomenuli, grže savesti, crno-bela polja. Ja sam dobar, ja sam loš, ja sam slab, ja sam jak. Negde kao da samim rođenjem ovdje mi ulazimo u neki nepoznati svet. I mi brzo pokušamo da vidimo gdje smo došli, da izvedemo neke zaključke, kako ovdje stvari funkcionišu. Ovo je dobro, ovo nije. I sada mi vidimo nešto, aha, ovo radi, ja ću ovakav da budem. Ili ovo ako sam radio, tu sam kažnjen. Znači negdje kao to je pokušaj da izbegnemo bol i da nekako se prošvercimo kroz ovo što je jeftinije. I onda stvaramo te sudove o sebi koji nas ograničavaju, koji nam limitiraju slobodu. I to mogu biti pozitivne stvari. Pošten čovjek. I sad kad odete na carinu pa vas pita pošten ste čovjeka, imate stvari koje je zabranjeno da nosite, onda vi ostanete pošten čovjek, ali vam uzmu to što... Znači, negde život funkcioniše tako da je svaka situacija unikatna. Svaka situacija je slučaj za sebe. I u svakoj situaciji moramo da razmišljamo, da koristimo ovaj pun potencijal, da vidimo koje je najbolje rješenje u ovoj situaciji. Ne smemo po šablonima da idemo. Ja sam principijelan, ja sam korektan, ja uvek tako radim. Život ne funkcioniše tako. Koštaćete skupo. Svaka situacija je unikatna. U svakoj situaciji mora se ponašaš na način koji je primjeren toj situaciji. Nema krutih principa i pravila. To je zašto se mi sada u politici iznenađujemo ovim što nam rade sa zapada. Mi mislimo to tako, dogovoreno, potpisano. Naivan si. Naivan si. Ne biti naivan. Ne biti naivan. Ne biti naivan. I kad prestaje clearing, koliko obično traje? Mislim, Pazite ovako, znači čovjek možda ima trenutno potrebe, možda uzme samo par sesija. Ili možda je na nekoj prekretnici. Ili, ne znam, se ženi, ili postaje direktor, ili ide na neko više radno mjesto i onda mu potrebna, znači, priprema da bi mogao to da obavlja na najbolji mogući način. Neke okolnosti nove se nameću kao problem, kao teškoće i traže sada neke nove sposobnosti da se razviju. I onda kad se te sposobnosti razviju, kad život funkcioniše dobro, kad on ima više želje da ide u pozorište, a ne na sesiju, onda on ide u pozorište. Ali ako onda vidi da nešto se ne dešava dobro, kao preti mu otkaz na poslu ili tako, on neće čekati da će ignorisati to, nego će krenuti da radi na sebi. Ili ako ima bilo koji drugi problem. Znači negde čim nam pažnja odlazi previše na nešto i umjesto da, ne znam, sedimo ispred Moskve i posmatramo terazije i uživamo u lepom danu i kafi ili čemu drugom, mi se bavimo nekim našim mukama. Onda je to znak da treba... Nismo u trenutku. Nismo, da, ne možemo da uživamo u trenutku. Da. Desimire, ako neko želi da dođe na clearing, recimo na obuku, kako može da vas kontaktira, kada kreću obuke? Da, dobrodošli su svi koji su zainteresovani. Mi smo ovdje u samom centru grada.
Kosovska broj 3, Dijada. Naravno, treba se javiti unapred, možda porukom preko mog mobilnog telefona 064 194 55 91. Također postoji mail adresa dijada@mts.rs. Postoji Facebook profili Desimir D. Ivanović i Agencija Dijada. Dobro je poslati svoju mail adresu, tako da onda dobijate redovno od nas informacije. Dobar broj ljudi koji dolaze sada iz ovog sveta kompjutera. Jer i dosta rade sa mašinama, ali malo imaju, kako bih rekao... Kontakta sa ljudima, manje definitivno. I onda obuka iz komunikacije, kako bih rekao, jako im dobro legne i, kako bih rekao, bolje se osjećaju, kako bih rekao, put ka napredovanju. Otvara se put ka napredovanju. Znači, možete čitati kao sajentologi rečnike sami, ali treba vam komunikacija ipak da bi to bolje sproveli u delo. Kako smo pomenuli veliki prasak i znači negde suština je u odnosima. Suština je u dobrim odnosima sa ljudima. Suština je da život bude sigurniji, izvesniji kad su naši odnosi sa ljudima bolji. A clearing je jedan od opcija za to. Desimire, hvala puno na gostovanju. Hvala vama, hvala Metafizici. Hvala Metafizici. Mi se vidimo u sljedećem podcastu.